Prva i sigurna stvar da znaš da si kupio kopiju parfema jeste da vidiš da li si ga kupio na internetu. Logično, ako si ga kupio na internetu, šanse da si prevaren su, po mom mišljenju, 85% do 90%. Znači, online parfimerije, Facebook parfimerije, Instagram parfimerije, pišete mi non-stop na Instagramu da li je ova parfimerija okej. Okay. Ljudi, znači, 99% toga su prevare preko interneta. A informacije koje ste malo prečuli su zato 100% netačne. Pozdrav i dobrodošli u još jedan video o online parfimerijama, odnosno još jedan video o mestima gde možete kupiti online parfeme, a da su original, to jest da nisu kopije. Dakle, do sad smo već spomenuli 5 online parfimerija koje su provereni i koji prodaju original parfeme. Sada pričamo o kupujem prodajem, odnosno o profilima na kupujem prodajem koje sigurno prodaju original parfeme. I ja sam za vas izdvojio 2 takva profila, odnosno to su profili Icon, to jest Icon i Marina BG. Dakle, ja sam već sarađivao s ovim ljudima više puta, kupovao parfeme preko njih i mogu vam reći da su provereni. Mislim, to ne kažem samo ja, nego i hiljade ljudi koji su već sarađivali s njima, tako da nemate neku brigu što se toga tiče. Naravno, nisu original parfemi samo u fizičkim parfimerijama, to je apsolutno netačna informacija. Zašto ova osoba plasira tu informaciju i dalje, kao što rekao, ili ne zna ništa o parfemima, ili je monetarno kompenzovana da to kaže šta je ta dva, ja ne znam. Svakako, nemate nikakve brige, možete slobodno kupiti preko njih. Mislim, razmisliti je logično, ako svi strani parfemski youtuberi vam kažu da možete kupiti parfeme u online parfimerijama i da su provereni, da li vi stvarno mislite da samo jedna osoba u celoj ovoj zajednici o parfemima tvrdi da nije tačno i da je baš ono u pravu? Naravno da nije, prosto koje od ona dva prethodna videna razloga, ja ne znam. Tako da nemate nikakve brige, Icon i Marina BG su provereni. I naravno u svakoj budućoj recenziji parfema ću ostaviti linkove od njihovih profila, tako da biste mogli što jeftinije da kupite parfem o kom pričam, jer treba racionalno trošiti nova cena, plaćate 3-4 puta veću cenu da biste dobili račun s kojim opet manje više ništa ne možete da uradite. I to je bilo to što se tiče ovog videa, jeste kratak, ali mislim da je bio veoma koristan, tako da ako vam se svidio video, kao je ostavite jedan like, ako vam se nije svidio, ostavite dislike i napišite u komentaru kako mogu da unapredim moj sadržaj. Pretplatite se na kanal ako ćete vidjeti neki budući video o parfemima ili satovima, a mi se vidimo kao i uvek u sledećem videu. Pozdrav!